kad će više ova kiša stati, da se možemo vani igrati. Ups, možda ne svi. Poplava! Netko se ne obazire što poplava prijeti, ali štitkići znaju da se treba visoko popeti. Ajoj, kod štetka je poplavilo, sve je zatrpano bilo. Srećom, nakon svake kiše, sunce. Usvoji znanja da šteta bude manja.